posljednje def na našim klipovima. Danas ćemo igrati futbol challenge. Pauze mi je lako. Danas ćemo naša snimateljica pokazat će mrš! Znači, ona će nam biti na golu. Neću ja biti na golu. A da, ajde, nije pošteno. Neću biti na golu, on se zeza. A da, ajde, pa rekli smo. A nismo ništa rekli. A da, ajde, rekli smo da ćeš ti biti ovo. Dobro, znači neću, ja ću te samo snimat. A kaj će onda raditi? Bez govana, ha? Da. Fuck you. Znači, danas ću ja putiti na onaj tam gol. A snimatelj će biti... Ovdje, tu ću biti. Neće, tam će biti. Tam iza, da mi može uhvatiti loptu. Da. Ako vas pogodi u glavu, nisam našla. Ajmo da počnemo. Uvijek nam odleti na cestu. Rekla sam da hvata i nije hvatila. Čekaj, da ti možda odeš na onu tam stranu. Kako se igrate po cesti? Neko vam auto na loptu naleti, kaj ste onda? A? Velim, kaj sad auto brže vozilo, a sve kad ide po tomu. Ako se ne vidi baš dobro, pardon. Valjda jesu. Ako niste čuli, znači ja i on nismo brat i sestra, mi smo prijatelji. Koji ne mogu snimati onda. Ops! Ups! Bravo! I ne vjerujem da sam ja toliko smotana. Prema tebi. Prema tebi. Ovako da pravo malo iz hlada.